Evo nas iz Grebaje smo pošli na očnjak, jel? Da ga kužnemo malo, da vidimo kakav je, šta je. Pa ćemo ga zimu sako ovoga. Pa da smo u zimi već bili, snijeg bio loš, nismo ga ispijali. Ali planina je uvijek tu, neće nigdje pobjeti, jel? Pa polako. Sam je uspon, neđe smo sa 1200 krenuli, 1100 možda nisam gledao. 1100 je nešto, mislim. Ovdje je malo eksponirano. Očnjak je tu. To je gore taj vrh. Evo nas još kroz šumu, nikad izaći šume. Pozdrav. Pozdrav. Eto nas idemo dalje. Evo nas ispod očnjaka. A, kao pećina je tamo. Evo mi kad se razmišlja da odustane, šuplja. Ima. Idemo dalje. Sve je mokro, klizavo, zajebano. Evo nas, neki možda 500 metara smo ispjeli. Konstantni je uspon, klizavo, blato, loše. Biće zajebano sić, ali dobro, polako. Napokon sunce. Evo ovdje izlazimo na jedan platočić mali, gdje ćemo napraviti pauzu. To je doli dolina Grebaje dole. A neki 550 metara možda. Ispenjanih i ovoga. Tu je taj famozni očnjak. 1680. Dobri. Evo ga. Famozni očnjak, pa ćemo polako. Evo ekipa se odmara, pravimo 20 minuta pauzu. Evo Slavi je bio obavljao nešto.
Gdje ste ekipa? Idemo dalje. Evo gdje je doma. Biće pravo, nemoj stazno. Ide valjo kon. Ovdje će biti zeznuto svić. Polako. Hajde. ...755 metara smo popijeli. 1893 sada. Idemo polako ovaj. Malo zajebano. Jer je blato neko. Klizao. Ne bi loše bilo. Tako malo neiskusne konop neki povuće. A dobro. Ovog puta ovako. Sada smo neki 2030 metara, 891 metar smo popijeli. Sad idemo u stijenu. Evo snijega još tamo malo. Idemo polako, lagano. Evo nas. ...2065 ...923 metra uspona. Ajmo na vrhu.
Evo ga očnjak. To je Slavija, Bacijat. Spremni smo za zimu. 2067 kaže sad, ja ne znam koliko je onaj. Koliko? 2067, ne znam. Evo ti ovdje piše. Gdje nije, to je samo 10 rad. Ne vidimo šta kaže. Janje, mahni. Ajde nas. Ajde nas, jedan krugić oko ovako. Tu je ekipa, Bugari, je li? Yes. Da. Bravo. A vi? Mi smo onaj... Trebinje, Republika Srpska. Aha. Bosna i Hercegovina, Republika da. Srpska. Aha. Su oni Bugari ili Rumuni? Bugari, Bugari. Bugari? Da. Maša, Musala. Da. Evo nas, vrh očnjaka. Ajde, daj, idi bola piči. Idi bola selfie, mi treba to i napraviti. Ajde, ćao. Evo ekipa popela. Očnjak. Da vidimo šta kaže visina ova. Kaže 2061 metar, 923 uspona. Da li je tačno, nije li, ne znam. Možda laže GPS, ali to je nebitna stvar. Bitno je da smo popeli taj očnjak, da smo ga skužili kaka je šta je i da ga probamo zimu uspjet. Eto kako Bog da. Tu je ekipa. To je to. Stari ljudi sve. E, sve 40 plus. Ajde ekipa, ćao. Maj 50 plus. Evo, evo i prijatelja iz Omiša, ide polako, ali sigurno. Nismo vas mogli pratiti, brzi se. Neka. Mi ćemo polako. Pa tako i treba. Polako, dobro, idemo smo. Ovo, ok. Ja. Dolina Grebaj. 1136 metara. Evo ga očnjak koji smo popeli, top, nema dalje. Planinarski dom.